Ovo je moja tabla ispred sobe koja govori ko mi je šta plus, da sam A plus RH i da sam na režimu ishrane 15. i da mi uvek dodaju 2 jajca, kako piše. A evo mi ga sopče. Idem sad malo napolje. Vidiš, tamo u daljini se vidi Ruska pravoslavna crkva. Ovo je park neposredno preko puta klinike. Subote. Nema mnogo ljudi. Tu su neki, to je klinika. To je to. Još jedan Srpska pravoslavna crkva. Pa ja ću sad da malo zoomiram. Evo vidi se. Lepa stara zgrada. Ali to je samo jedan mali delić. Jer znam da je jedan deo, vidio sam po liftu, 11 spratova ima. Sad, ko je taj deo, nisam mogao da idem čak do tamo, drugom prilikom ću da odem. Ali kad odem, slikat ću. Ovo je jedan od ulaznih holova. Očigledno neki manji. Vidi kakvi tu lusteri, vrete. Stubovi. Vrata. Vidiš kako je to. Sad ću ja polako da idem, pošto guram kolica, pa moram polako, da ne bi pao. Ali, kako se zove, evo stavi, to je to. Evo vidite. To je to. Penjem se gore, idem u odeljenje. Evo ga ulaz u moje odeljenje. Nešto piše na ruskom. Tako su vrata. Ja idem desno ovde. Pored, šta li piše ovde? Zal učenog Sovjeta. Sovjeta, nešto tako. Lepo. Guram kolice, pa sam spor. Inače da idem svojim nogama, što se zezno, treba sam svojim nogama da idem brže više. Ovo je sala očigledno za neke sastanke. Sad je u polumraku. Oprema za praćenje. Sve slike. Sve to delo je prastaro i praskupo. Preskupo, bar tačnije. Idemo u odeljenje, ono je tamo levo gde je svetlo. Tamo manje više nema šta interesantno. I ovako rustično. Inače, evo, kako sam se vratio od vana, ovo kratko što sam malo bio, moj zaključak i brate, noge su zakon. Prvi put sam seo u kolica sam da ih vozim i ukratko to je sranje. Jedno obično govno koje ti pomaže, mislim, kad moraš onda nema druge, ali malo sam se vozio u kolicima i onda sam odlučio ja mogu, stojim na nogama, ne idem brzo, ali idem. Čak su mi kolica pravila problem što sam morao da ih guram, a teo sam da snimim neke kadrove, pa ovo, pa ono. Ali dobro, sve u svemu, sledeći put Igor ide na svojim nogama. Štapče ću da uzmem, da keckam ovako. A to sledeći put možda bude samo još sutra, pošto sutra je poslednji slobodan dan, onda u ponedeljak mi vade ove matične ćelije i onda posle počinje žurka, obaranje sistema i tako dalje. Tu verovatno neću moći da se smucam. Mada se dobro osjećam se bolje nego, dosta bolje nego kad sam došao. Baš se onako osjećam energično. Dobro, doktor mi je već kazao, to je posledica steroida koje mi daju, zato kažem ko da sam na kokainu, dakle ja ne držim mesta, ja bi sad svugde da idem. I ja mogu da idem, što je najgore, vučem se, nije to ništa sporno, ali imam snage, energije, želje, padaju mi razne ideje, ali nema veze, mislim, neću napravim glupost, niti ću bilo koga dobro, kao nemoj se brinete, ali, to je to, tako da, moj zaključak je posle prvog i poslednjeg puta voženja kolica sranje. Vidimo se.